Brada, dobrodošli na epsku nabavku stripova, zaista legendarna, legendarna nabavka. Ovako nešto još uvijek nije viđeno nigde na YouTube-u. Ovo što ćete danas vidjeti, ovolike količine stripova, zaista nije uopšte pojmljivo kolika je to nabavka, ljudi moji. Ali moram da vam kažem da vam se zahvalim za 400 subscribera i da vam najavim jednu ekskluzivnu informaciju, a to je da kada stignemo do 500 subscribera uživo, live, u streamu na YouTube-u, ja ću obrijati bradu! Oh my god! Da li možete da verujete to? Ukoliko želite što pre da vidite kako se brijem uživo na YouTube-u, live, u stream direktno, onda odmah kliknite subscribe. A sada neću vas više zadržavati, prelazimo odmah na epsku nabavku mangi i stripova. Sada počet ćemo sa mangama. Prvo, jedna ogromna biblija, pogledajte kolika je to knjižurina, MW, čita se kao MU, tako sam čuo, od Tezuke u izdanju Fibre, zaista jedna impresivna knjiga. Već sam počeo da je čitam, evo od ovde sam stigao gde je obeleženo, znači još malo mi je ostalo do kraja, pa to kada budem pročitao, uradit ću recenziju, možete uskoro da očekujete recenziju ove veoma značajne i poznate mange. Još jednom samo kažem, izdanje zaista impresivno deluje, kao i uvek što smo navikli od Fibre. Idemo dalje, još jedna manga, ovoga puta u izdanju Čarobne knjige, to je Alita borbeni anđeo broj 2. Ono što me je zainteresovao, e da, moram da kažem, dobio sam primetbu da kada snimam nabavke treba malo više ovako iznutra strip da pokažem kako izgleda crtež, tako da ću to u ovoj nabavci sada ispoštovati. Ono što me iznenadilo kod Alite, to je da imamo neke stranice u boji, to nisam znao, samo da, evo vidite ovde, to me zaista iznenadilo, tako da to je Alita, borbeni anđeo broj 2. A sada manga na engleskom jeziku koja se zove Monster, koju sam nabavio sa Book Depozitorija. Znači imam prvi voljum, drugi i treći za sada. Ove, vidite, ove naslovne strane se spajaju, nadovezuju se jedna na drugu i čine jednu zajedničku kao sliku. Ukupno, ovo su dva u jedan izdanja, ukupno postoji 9 ovakvih Perfect Edition-a u izdanju izdavačke kuće Viz Media. Po dva tankobona su u jednom ovom Perfect Edition-u, ukupno ih ima 9, znači 18 tankobona, 9 Perfect Edition-a. I ovo su 1, 2 i 3, kasnije 4, 5 i 6 se ovde dole u novom redu ređaju i spajaju sa ovim slikama ovde. Tako da imam i onda posle 7, 8, 9, znači imamo tu jednu ogromnu sliku 3x3 gde se spaja ove naslovne strane. Ovo mi je zaista interesantno, mislim, viđao sam ranije kada se ove kičme, ove rikne spajaju i čine zajedničku sliku, ali do sada nisam video ovu ideju da se same naslovne strane nadovezuju i čine jednu ogromnu sliku. Takođe, ono što je, što mi se sviđa kod ovog izdanja Monstera, to je da imamo jednu ovu providnu stranicu kroz koju, kroz ovaj krug beli je providen i onda možemo da vidimo ovu sliku koja se nalazi iza. To je manga, dakle, na engleskom, rekao sam. Evo, možete da vidite crtež kako izgleda. Dobro, zaista izdanje, Perfect Edition Monster, možete naručiti na Book Depository sajtu. Dostupne su ove mange trenutno, pa uskoro ćemo videti recenziju i toga. Idemo dalje sada malo na neke Bonelijeve stripove. Prvo tu je Ambis zla, Dylan Dog i Marty Misterija, zlatna serija broj 12, najređi broj zlatne serije koji je ovaj trenutno od cele zlatne serije, ovaj broj je najređi, ali nabavio sam ga pošto
imam te prethodne susrete Dylan Doga i Marty Misterije, pa sa ovim da to kompletiram. Sada mislim da imam sve njihove crossovere. Vidite kako izgleda crtež. Sljedeći od Bonelija, tu je Nathan Never, knjiga broj 2 u izdanju Golconde. To je trobroj u pitanju, epizode 4, 5 i 6. Ovo je zaista jedno divno izdanje Golconde. Kvalitetan papir, imaju dosta dodatnog sadržaja. Nathan Never zaista jedan od mojih omiljenih junaka. Od Bonelija, posle Dylan Doga i Ken Parkera, Nathan Never mi je na trećem mestu. Sjajan naučno-fantastični strip. Knjigu broj 1 sam već uradio recenziju, tako da sada sam nabavio i dvojku. Nastavio sam da skupljam ovaj ciklus Meteora od Dylana Doga. Redovna serija. Brojevi 185, 186 i 187. Ovaj Bolestem upravo sada je izašao, možete već da ga poručite online. Četiri još broja je ostalo do pada meteora, kada će se desiti ne znam ni ja šta, ali vidjet ćemo. Ovi su u celofanu, sada mrzim je da otvaram da vam pokazujem crteže, ali otprilike svi znate već kako to izgleda u Dylan Dogu. Sada jedan strip koji mi je jako drag, Techno Ties Edit i ja. Ovaj strip sam kupio na Comic-Conu u Kragujevcu i autor Aleksa Gajić mi je ovdje nacrtao jednu posvetu, zbog toga mi je jako drago ovaj strip. Evo pogledajte, tu je nacrtao ovu junakinju iz svoje priče. Inače, ono što je zanimljivo u vezi ovog stripa, to je da je Edit ja bio anime, znači dugometražni crtani film, pa je po tom crtanom filmu rađen ovaj strip. Znači, radili su ga tako što su pauzirane kadrove zamrznute iz crtanog filma ovde ređali i pravili strip od njega. Nešto zaista neuobičajeno, obično to ide obrnuto, prvo se napravi strip, a po njemu animirani film. Ovde imamo ovaj obrnut proces. Vidite kako izgleda otprilike crtež. Aleksa Gajić, inače, tamo na Comic-Conu bio je jedan od najinteresantnijih gostiju. Sa svima je razgovarao, odvojio je vreme za sve i pogotovo za neke mlade crtače kojima je davao ovaj savete u vezi njihovih crteža. Sljedeće što ću vam pokazati, to su ovi albumi od Book Globa 13, 13-ica, 5, 6 i 7. Dakle, kompletirao sam celokupni taj serijal 13-ice, klasik belgijskog stripa. Evo, pogledat ćemo, na primjer, sedmicu, ona je interesantna jer je to ovaj prvi put da su promenjeni autori, više nisu Vance i Van Ham radili, već, ja ne znam kako se ovo čita, Jigounov i Sente. Ajde da pogledamo iznutra sad kako izgleda taj crtež kada su novi autori preuzeli 13-icu da rade. Ovo je onako dosta novo, može se reći, od 2011. do 2013. je ovaj sedmi integral. Evo vidite kako je malo sad tu crtež drugačiji dosta, ali ono što vidim ovde nije loš, ne mogu da kažem da je loš crtež. Malo mi je draži onaj stari, ali dobro. Tako da je 13-ica sada kompletirana. Možete pogledati na kanalu recenzije za integrale 1, 2 i 3. Sljedeći strip je zaista vrlo redak, to je Stvorenje iz močvare, knjiga 1, najređa knjiga od 5, Stvorenje iz močvare, odavno već rasprodata,
ova knjiga nije toliko nešto posebno dobra. Najbolje knjige stvorenja iz močvare su od 2 do 5 zbog toga što je pisao Alan Moore. Ovo je pisao, ne znam, Len Wein valjda. Uglavnom kreator, da, Len Wein, kreator, on je izmislio taj serijal, izmislio stvorenje iz močvara i pokrenuo taj serijal. Mada kvalitet tog serijala bio je dosta loš u poređenju sa onim kasnije što dolazi od druge knjige do pete kada Alan Moore piše. To vam govorim iz razloga što je ova prva knjiga jako retka, pa ne morate da se brinete zbog toga, možete da kupite od druge do pete, jer tu su i najbolje priče o stvorenju iz močvare. Ova prva, eto, kao neka zanimljivost može da se uzme, kada je nađete, retko se može naći. Sljedeće, Brian Azzarello Joker, ilustrovao Lee Bermejo od Darkwooda u ovom mekom izdanju. Ne znam šta da vam kažem za ovaj strip, osim da je Batman, tako da ja volim sve od Batmana, pa to je jedini razlog što sam ovo kupio. Ne znam da li je dobar strip, da li je loš, vidjet ćemo. Uglavnom, Joker je tu glavni lik. Priča prati Jokera. Pa onako, ovaj crtež ne mrzim ga, ne volim ga. Ne znam šta da vam kažem. Nije ni loš, ni dobar. Eto, kao što sam obećao, pokazat ću stripove iznutra da vidite. To je, dobio sam kritiku da nisam pokazivao dovoljno stripove i to je osnovana kritika, sasvim na mestu. Slažem se sa time. Samo moram da podignem možda malo višlje kameru, zato što ako stavim neki veliki strip u kadar, ne može da stane. Kao na primjer ovaj Elric Integral, ne vidi se ceo u kadru, sad ću to da rešim. Da se podigne malo višlje. Na stripove sam sada ovde kameru podigao. Da vidimo. E, sad može ceo Elric Integral da se vidi. Pogledajte Macondo, u izdanju Maconda. Ono što mi se sviđa kod ovog izdanja je ilustracija za naslovnu stranu koju je radio Stevan Subić. Zaista nešto impresivno, evo možete vidjeti i sami kako je odradio tu naslovnu stranu. Ovo je jedno divno izdanje Maconda. Elric strip koji je dobio jako dobre kritike, zbog čega sam ga i nabavio. Pogledajte crtež. U pitanju je neka epska fantastika. Ali dosta mračna, koliko sam čuo. Pogledajte ovaj grad, koliko je dobro odrađen. Sjajno, zaista. To je bio Elric. Nismo još završili. Do pola puta smo možda stigli. Rekao sam da je ovo epska nabavka epskih razmera. Tako da, ukoliko ne budete mogli da odgledate do kraja, razumeću to. Ipak, ali zamislite koliko je meni trebalo tek da kupim sve ovo i da donesem do kuće. I, mislim, lako je sada vama da odgledate. Tako da, nemojte da se žalite, ostanite do kraja videa. I lajkujte video, subscribeujte se za 500 subscribera,
uživo live u streamu na YouTube-u, brijanje brade! Kuća M, The Best of Marvel, u izdanju čarobne knjige na stripomani, na letnjoj stripomani čarobne knjige. Sam naručio ovo za samo 500 dinara. Zaista, ljudi, mislim, pogledajte da li je moguće da su oni tako spustili ovu cenu. Mislim da je ovo jedna interesantna priča o X-menima iz Marvel univerzuma. Vidite kako izgleda crtež. Kada su te stripomanije, zaista mogu se naći dobre, dobre ponude. Tako da obratite pažnju, pratite kada je stripomanija, možete da pazarite nešto na dobrim popustima. Sljedeće što sam nabavio je Srebrni letač, knjiga 1 i knjiga 2. Celokupni serijal Srebrnog letača koji je izdala čarobna knjiga. Ovo su one prve originalne priče Srebrnog letača koje je pisao Stan Lee, dakle otac Srebrnog letača, kreator originalni koji je izmislio tog lika. Lepo izdanje, imamo predgovor, dosta teksta. Evo, počinje ovde sam Srebrni letač od prve epizode. Jedan vrhunski strip, jedan od mojih omiljenih Marvel heroja, definitivno Srebrni letač, jer se dosta bavi, taj strip možda jeste malo onako naivan iz tog starinskog je vremena, naivni su neki detalji, ali opet sa druge strane imamo nešto, neke Stan Lee-eva razmišljanja o filozofiji, o društvu, uopšte koje tu je on razbacao kroz ovaj strip, koji su zaista impresivni i za to vreme nešto dosta originalno što nije bilo uobičajeno u tim dečijim superherojskim stripovima. Dakle, vidjet ćete tu Stan Lee-a koji kritikuje kapitalizam, Ameriku, šta god sve, ratove i tako dalje. Veoma zanimljivi stripovi. Sada pokazat ću vam nešto što sam kupio kada je bila noć knjige u knjižari Vulkan. To je Maus u izdanju komika. Maus, ovo izdanje je jako lepo. Vidite kako se ovde, imamo ovaj luk za ove stranice i ovde imamo oblu, ovu riknu. To zaista onako deluje baš lepo. Retko koji strip ima takvu baš formu. Maus, inače, grafička novela koja se nalazi uvek na svim top listama najboljih grafičkih novela i najboljih stripova svih vremena. Tako da sam to definitivno morao da nabavim. Jednostavno, nemoguće je da budete ljubitelj stripa, a da niste pročitali Maus. Tako da ja još uvijek nisam ljubitelj stripa, ali kad pročitam ovo postaću. Znači, svi hvale ovu grafičku novelu, ovaj strip. Govori o dosta o holokaustu, o tom stradanju Jevreja od strane nacista u Drugom svjetskom ratu. Ali, pre svega, to je jedna intimna, lična priča. Ovaj autor koji je pisao ovaj strip, on jednostavno intervjuiše svog oca koji je preživeo taj holokaust i dosta se strip fokusira na njihov lični, privatni život i odnos između oca i sina, osim toga, dakle, što govori o holokaustu, govori, eto, i o samom tom liku njegovog oca, kakav je on čovjek bio. A bio je dosta interesantan lik, koliko čujem. Sljedeći strip je Western od Van Hama i Rozinskog. Ne znam ništa o ovom stripu, osim zbog autora Van Hama sam uzeo, jer mi se on svideo u 13-ici. Tako da kad sam video ovo da je on pisao neki Western, to sam morao da uzmem.
Ovo je u izdanju Darkwooda, tvrde korice, postoji verzija sa mekim koricama. Dosta interesantne boje, evo pogledajte sami. Jedna paleta boja onako koja vuče na brown kasto, brown žuto, svuda, znači pogledajte, nema raznolikosti boja toliko. Sve su ti neki sepija tonovi, ali crtež po meni zaista odličan. Dakle, to su Van Hami Rosinski Western. E sada, dolazi jedna zaista neverovatna nabavka od Fibre Batman Mook. Batman Mook, zašto kažem neverovatna nabavka? Zašto ovaj strip je toliko teško nabaviti? To nije normalno, znači bukvalno evo sad probajte negdje da kupite ovaj strip, nema šanse. Dugo, dugo vremena sam ga ja tražio i konačno uspeo da pronađem. Jeff Lab, scenarista koji je poznat po tome što je pisao čuvenu Batman priču koja se zove Duga noć veštica. Ovdje u izdanju Fibre vidimo da ima dosta dodatnog sadržaja. Fenomenalno, zaista. Pogledajte koliko toga imamo ovdje. Wow. Ovo je neki ogromni intervju izgleda. I ovdje sada kreće strip. Eto, tako izgleda. Ali zaista impresivno izdanje. Pogledamo pozadi. Dosta teška knjiga. Imamo i dodatnih sadržaja i na samom kraju knjige. Oh, Batman Mook. Veoma, veoma redak strip. Ono što je najgore je što je nije samo retko izdanje od Fibre, nego i Darkwood ima Batman Mook u dve verzije, u mekim koricama i tvrdim, i svi su oni retki. Znači, ni jedan od tih ne može da se nađe. Onda imam jedno ovdje izdanje Fibre Eternaut, to je prvo izdanje Eternauta od Fibre, postoji drugo. Ja sam uzeo prvo, ali sam pogrešio, to sam kasnije saznao, trebalo da uzem drugo izdanje. Mislim, dobro, pogrešio, nema veze, ovo je retko, znači ovo je rasprodato izdanje, retko i mogu da ga prodam uvijek nekom kolekcionaru. Ali zašto kažem da sam pogrešio? Zato što su ovdje u ovom prvom izdanju oni ispremeštali ove kadrove, pošto je originalno Eternaut izašao u onom landscape formatu kao 300 od Frank Millera, pa su ga u ovaj portret format prebacili i ispremeštali tako kadrove. To mi se ne sviđa, više bih volao onako originalno to da čitam kako je to i predvideo autor. U jedan klasik, stripski klasik iz Argentine. Znači, naučne fantastike. Stripski klasik naučne fantastike i priča bi trebalo da je jako, jako dobra. Ali vidjet ću, eto kad pročitam, možda ću nabaviti drugo izdanje pa pročitati, a ovo prodati. A možda se odlučim i ovo da pročitam, pa vidjet ćemo, izvestit ću vas o tome i uradit ću recenziju Eternauta. Eternauta svakako na kanalu Bradas! Dobro, nabavka još nije gotova, tek smo negde na pola, znači još jedno stotinak stripova. Samo ostanite uz mene, još 100-200 stripova da vam pokažem.
Pa možete da idete. Šalim se, naravno, samo još 3 stripa. Tornjevi Boa Morija, broj 1, broj 2 i broj 3. Znači, Stari kontinent, čarobne knjige. To su izdanja koja su zaista perfektna. Možete vidjeti recenziju 7 života kopca na mom kanalu, koji je isto otprilike ovako, mislim ne otprilike, nego potpuno isti taj kvalitet izdanja. Vidjet ćete tamo koliko sam to nahvalio. Prelepi crtež, pogledajte ovaj, ovo je crtež. Ovo je crtež, ljudi, pogledajte. Tornjevi Boa Morija, još jedan belgijski klasik. Dešava se priča u srednjem veku. Sjajno, zaista oduševljen sam ovime što vidim za sada. Knjiga broj 2. Da, po 3 epizode, koliko mi se čini, su u ovoj jednoj knjizi. Kvalitet na nivou, zaista, kako smo navikli kod Starog kontinenta. To je to, šalio sam se, nemaš 200 stripova, to su svi stripovi, ali 27 minuta već traje ovaj video, pa molim vas, ajde, ko je snimio nabavku stripova da je duže od ovoga, neka se javi, dobit će od mene poklon koji se zove poštovanje od Brada za... ali naravno ne postoji tako ništa, ovo je bila najveća nabavka ikada, da ne budemo lažno skromni, subscribeujte se, lajkujte video i kada stignemo do 500 subscribera vidjet ćete uživo brijanje brade, ljudi moji, da li je to moguće? Da, da, jeste. Ok, hvala što ste izdržali ovako dugačku nabavku da gledate, jeste, znam da je epska, znam da je najjača ikada, ali sve ok. Pozdravlja vas, Bradazi, vidimo se uskoro ponovo. Ćao!